emisiji Jedna vrsta seljaka Milica odbrusila Mensuru, on je odmah zaskočio prvi zvanični par u novoj sezoni, Milica Veselinović i Mensur Ajdarpašić provode svoje slobodno vreme sa Vanjom Rašovom, Markom Janjuševićem i Đoletom Kraljem. Bilo bi mi žao da me povredi Vanja i da bude sa mnom samo zbog kadra kao i ostale, rekao je Janjuš. Nadam se da neće ni mene Milica, rekao je Mensur. Ma, nećemo ih povrediti, rekla je Milica. Nemojte, molim vas, šta ćemo onda? Nasmejao se Mensur. Ja nešto ne volim da izlazim po klubovima, navela je Vanja. Ma nemoj, molim te, a šta radiš sa 32 godine, ne izlaziš, ne luduješ, ništa te ne interesuje, dobacio je Mensur. Samo po stranim, ovi domaći slabo, ne volim seljake, mislim sorry, rekla je Vanja. Ma nemojte, molim vas, a šta to znači seljak? Pitao je Crnogorac. Jedna vrsta seljaka si ti, našalila se Milica. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.